Bog pomoga. Ja bih pre svega da kažem jedno veliko hvala organizatoru ove svetkovine reči koji nam je omogućio da se i na ovom mestu i ove večeri čuje i naš glas. Ja sam bio jedan od onih koji je dobio rukopis i čitao rukopis, odnosno čitao ovu knjigu u rukopisu pre njenog objavljivanja i jedan od onih koji je trebao da da neku vrstu zelenog svetla da ta knjiga može da ide u štampu i da može uopšte da se štampa, onako kako je uobičajeno. Mada danas svedoci smo jedne situacije kada se zaista i mnogo piše, i mnogo štampa i mnogo objavljuje, a nažalost mnogo je manje onih koji čitaju to što se piše. Pa su česte prilike i da nam se neke knjige, čak i kod nekih ovako značajnih izdavača, pojave, objave, a da to nije ni prošlo tu proceduru, da ne samo da nemaju recenzenata ili onih koji ocenjuju, recimo, sadržinu te knjige, nego pogotovo ono što je najstrašnije, nemamo ljude koji su jezički stručnjaci, koji makar treba da malo pročešljaju, ono kako moj kolega profesor Zoran Pavlović, Lipjanac, kaže da umiju tekst 2-3 puta. Jer vidite, koliko god puta objavio sam ja dosta knjiga i makoliko se trudio, opet ostane i uvek ostanu greške. Jedan od dva razloga zbog kojih sam ja prihvatio da uopšte napišem nešto o ovoj knjizi, jer moram da kažem, ja nisam književnik, ovde moj sin, on će uskoro doktorirati iz književnosti ovde u Beogradu, on to zna bolje od mene sada. Ja sam profesor srpskog jezika, bavim se narodnim govorima, odnosno dijalektskom leksikom i imenima ljudi, to mi je užas struka. Svi moji profesori kod koji sam magistrirao i doktorirao su ovde u Beogradu i u duše sada su oni u penziji. Jedan od razloga je bio taj što sam poznao Ledu Marković, prijatelji, naravno nisam mogu da odbijem. Druga stvar je što mi je jezik bio zanimljiv u toj knjizi. Znao sam ja ako je tema 19. i 18. vek, ako je to jedan od motiva stara Prizrenska čaršija, jedan od najstarijih zanata, taj kujundžijski zanat u Prizrenskoj čaršiji, nadaleko poznat i čuven, za koji se znalo od Dubrovnika do Carigrada, znao sam da će tu morati biti nečega iz lokalnog govora. I naravno nisam se prevario. Sve ono o čemu Lela, naravno pisac u svojoj knjizi, pisac nije istoričan, pisac ne mora da se drži fakat. Naravno, on to može i nam uopšte nije bitno tamo da li je Lela rekla neku istinu, da li je to što je ona pričala tamo tačno. Meni, kao čitaocu te knjige, je bitno da vidim kakvi će moji utisci biti nakon iščitavanja tog dela. Kakve će biti moje emocije, kakve će biti moje osjećanja. Važno je kako je ona to rekla i kako je to i veličina i vrednost ovakvih radova ocenjuju se upravo po tome. Nemamo svi, da se razumemo jasno, nemamo mi svi tu iste dome. Kada bismo imali iste, svi bismo bili jednaki. Ali naravno, svi se trudimo prema svojim mogućnostima da tu budemo što upečatljiviji i što autentičniji. A za upečatljivost te priče ili neku verodostojnost, a šta je bolje od jezika? Ne govorim tamo samo sa tog aspekta, jer je to moja uža struka, jer se ja time bavim. Jezik je ono što čoveka razlikuje od svega drugog što živi na zemlji i što nas na kraju krajeva i čini slovesnim bićima. I zaista, taj jedan govor, odnosno prizrenski govor, koji se često koristi u tekstu ove knjige, je veoma zanimljiv. On ima naravno i svoju kodifikaciju. Narodni govori se ne kodifikuju kao recimo književni jezik, standardni jezik. Standardni jezik, mi imamo normativne gramatike, obično to pišu akademici, profesori univerziteta,
Mogu i narodni govori da se normiraju, mogu da imaju svoju kodifikaciju. Grad Prizren, odnosno njegov govor, imao je tu sreću da bude kodifikovan. I mi imamo knjigu u kojoj je opisan, odnosno dve knjige u kojima je opisan taj govor, u jednoj knjizi njegov glasovni sistem i morfološki. Profesor Slobodan Remetić, meni rukovodilac ovde na projektu za proučavanje srpskih narodnih govora na institutu, još uvek u penziji, ali još ne možemo da se dogovorimo, ne može ministarstvo da dogovori kad će da raspiše konačno taj konkurs, taj projekat, da se novi izdasa, pa još stari, znači važi, radi upravo iz tog razloga. Da bi proučio prizrenski govor, on je došao i 2-3 godine radio na toj visokoj školi, odnosno učiteljskom fakultetu u Prizrenu, prikupio materijal na jednoj od 3 dijalektoloških ekskurzija. Bio sam i ja prisutan u nekim selima u okolini Prizrena, kada su prikupljali materijal, prosto eto da malo vidim, jako sam ja rodom iz Peći, pa nam je tu tako blizu, mada mi u Peći naravno imamo sasvim drugačiji govor. Da je Lela možda imala nekog od ljudi koji su autentični predstavnici tog govora, mogao je da i taj govor tih njenih glavnih likova bude autentičniji, pravi, onako kako se u Prizrenu zaista govori. Ali s druge strane ja razmišljam i drugačije, da možda to i nije bila njena namjera. Iz prostog razloga, ona nije dijalektolog, ona ne piše stručno delo, ona piše roman. Pa je možda neka ta sad, neko to kretanje po nekoj sredini između jezičkog standarda i onog standarda dijalekatskog, odnosno govora, kakvi se govori u Prizrenu, možda i bolji način da se ovo štivo, odnosno ovaj tekst, približi današnjem čitaocu. Naravno, u knjigu čitati ljudi, ova knjiga nije napisana samo za nas, danas koji smo ovde, i nas koji ćemo je sada čitati. Ovo je tekst koji je jednom napisan, da kažem, ljudi ponekad nisu svesni odgovornosti. Ajde, kad nešto napišu, pa ajde da mu nekako i oprostimo, ali onaj koji se usudi da nešto objavi, moramo da shvatimo da nosi strašnu odgovornost, jer je to nešto što ostaje na vijek i vjekov, što će biti u čitavom svetu. Ko može meni da kaže da ove knjige nema u Kongresnoj biblioteci u Vašingtonu, ili je nema u Australiji u biblioteku, ili je nema u Londonu u biblioteci Nacionalnog muzeja. Biće je tamo i čitaće je ljudi možda i kroz 100, možda i kroz 1000 godina. Zato, eto, možda su ove moje rečenice bile izlišne, ovo govorim i sebi, ali i svima onima, da je dobro da se nešto napiše i objavi kad ima šta da se kaže, a ja verujem da među vama ovdje ima dosta onih koji su već čitali ovu knjigu, neki od vas koji je nisu čitali, ja vam preporučujem da uzmete, da pročitate ovaj roman i da se malo vratite, prosto vratite makar na neki trenutak u to vreme kada je Prizrenskom kaldrmom šetao veliki srpski dobrotvor Sima Igumanov, čovek Rus koji je zadužio strahovito celu srpsku kulturu, pogotovo kulturu i nauku i obrazovanje Kosova i Metohije i mnogi drugi njegovi savremenici. Hvala.